Želiš da izađeš napolje? O, Zlatokos, pogledaj se, krhka si kod cvetić. Još si tako mlada, još rasteš. Znaš li zašto mi smo stalno ovde? Znam. Da bi bila ti sigurna. Slutila sam već odavno ja to, da će osvanuti taj dan. Šelećeš otići s nam, mila, jer majka zna sve. Majka zna sve, slušaj svoju majku, strašan svijet, to je znaj. Majka zna sve, nešto će po zlu, tada poći kunem se. Nasilnici hulje, živi pesak brčljen, ljudožderi zmije, kuge. Da, pauci i bude, muškarci oštrih zuba i nemoj više, molim te. Majčica je tu, majčica te štiti, sad ti ovo predlažem. Pusti dramu, slušaj mamu, majka zna sve. Majka zna sve, sluši svoju mamu, strašan svijet je tamo, znaj. Neuredna, bosa, smotana, krhka, znaj, Bože te oni sad. Lakoverna ti si, naivna i mila, šašava, ne baš bistra. A još si se i malo ubucila, ovo kažem jer te volim. Majčica razume, majka će pomoći, ali jedno tražim sad. Zlatokosa, Da. da ti nikad više nije palo na pamet da tražiš da odeš odavde. Da, majko. Mnogo te volim, draga moja, Ja tebe više. a ja tebe najviše. Nemoj sad ti zažaliti, jer majka zna sve.